Mika Antić, pesma za nas dvoje. Znam, mora biti da je tako. Nikad se nismo sreli nas dvoje, mada se tražimo podjednako, zbog sreće njene i sreće moje. Po obrazima vetar me mlati, čupa drveću žutu kosu. U koji deo grada da svratim, dan je niz mutne ulice prosut. Vucaram se okolo, dva prazna oka, gledam u lica prolaznika, koga da pitam, smešan i mokar, zašto je nisam sreo nikad? Ili je već bilo? Trebalo korak, možda i sasvim do mene došla, ali ja za ugao skrenuo gorak, a ona, ne znajući, prošla. Možda smo celu jesen obišli, u žudnji ludoj podjednakoj, a za korak se mimoišli. Da, mora biti da je tako.